Napisali su mi divan govor, ali neću da vas gnjavim. Hvala svima i hvala Evropskoj uniji, hvala vama, gospodine Žiofre, na velikoj podršci ovim najvećim delom mladim ljudima, ali pre svega veoma pametnim i obrazovanim ljudima koji dobro vide gde je budućnost Srbije i hvala vam na novcu vaših poreskih obveznika koje ste izdvojili da biste pomogli razvoj i inovativnih tehnologija i nauke i obrazovanja u celini u našoj zemlji. Ja samo imam jednu malu vezu za vas, ne znam koliko me ko čuo tamo kada smo bili na Bini, kad sam vam kvario sliku, a to je da smo dobili organizaciju specijalizovanog EXPA 2027. godine. Sad nam predstoji mnogo posla u naredne 4 godine. Za nas naredne 4 godine su prepune izazova. Naredne 4 godine mi moramo da budemo spremni da uradimo sve ono kako bismo Beograd i Srbiju predstavili na najbolji mogući način, a to možemo samo uz vašu pomoć i vašu podršku. U prva 4 meseca ove godine imamo za 43% uvećan izvoz IKT usluga, dakle, i to pokazuje koliko imamo mladih i stručnih i sposobnih ljudi. Mi računamo na vas i na vašu podršku, jer mislimo da ovo što vi pravite, da ovo što vi radite, u stvari ono što treba i da predstavljamo na EXPO. Predstavit ćemo mi sve naše kompanije, predstavit ćemo mi i naše bombone i naš keks i sve drugo, ali ono što mislim da će naići na najveću pažnju svih ljudi koji dođu u posetu u Beogradu i upravo ovo što ste vi predstavljali večeras. Hvala vam još jednom za veoma značajan novac, a ovo sam vam sve rekao zato što ćemo mi uz ono malo što smo do sada ulagali, sada ulagati neuporedivo više da bismo bili dodatno pripremljeni za 2027. tako da možete da računate na mnogo veći novac od svoje države, a mi ćemo od vas da očekujemo rezultate. Hvala vam na marljivosti, hvala vam na trudu, hvala na energiji, hvala vama, poštovani prijatelji iz Evropske unije, i vi da date još malo para, malo više nego do sad. Pala muva na medveda, tako se to kod nas kaže. Vi to lepo izdvojite još malo, mi ćemo još malo više i dobro za sve nas. I hvala vam zaista na izdvojenom novcu. Vama čestitam na svim dosadašnjim uspjesima i sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živela Srbija, hvala vam gospodine Žiofre i hvala svima iz Evropske unije. Hvala vam najljepše.